A to je šta zapravo predstavlja uspeh za jednog sportistu? Koja je definicija uspeha i kako se to onda odražava na sreću u životu, radost, ispunjenost, pravu ispunjenost? I za mene, koliko god to možda na neki način čudno zvučalo ljudima, pošto u današnjem sportu svi pričaju o tome ko će da pobedi, na koji način, koliko će ko trofeja da osvoji, koliko će rekorda ko da obori itd. itd. i ciljevi, i ambicije, i onda na neki način se stvara ta energija po meni koja širi mnogo više tenzije nego što je potrebno, iskreno. Ja sam svestan, naravno, ja imam i možda ne krijem da imam svoje ciljeve, ali oni nisu moja glavna motivacija. Zašto? Zato što sama pobjeda i osvajanje turnira i obaranje rekorda ne može mene da ispuni u potpunosti. Ne može. Naravno, može da me učini srećnim u trenutku i ponosnim na to što sam ostvario, ali to je nešto što ne može u životu mene da učini srećnim, ispunjenim, radosnim. Ono što mene ispunjava je pre svega radost koju ja imam kada držim reket u rukama. I da toga nema, ja vas uveravam, ne bi sedeo ovde sa vama i pričao o mojoj sezoni i profesionalnim aspiracijama i sportu i tako dalje, jer se ne bi bavio profesionalnim sportom.